Načelnik britanskog generalštaba general Nicholas Carter rekao je u Centru za novu američku bezbednost da je Rusija ozbiljna pretnja njegovoj zemlji. U nastavku je ukazao da dolazi vreme multipolarnosti i dodao: počinje doba stalne konkurencije. Rusija sa naše tačke gledišta predstavlja ozbiljnu pretnju, a Kinu je za nas hronični sistemski izazov. U ovom kontekstu je posebno apostrofirao razvoj novih ruskih podmornica. To prisiljava London da odgovori na nove pretnje. Severni Atlantik je region koji moramo da se bavimo veoma pažljivo zbog podmornica Rusije. Nema sumnje da ćemo morati da se držimo kursa obuzdavanja. U martu je bila objavljena nova odbrambena strategija Velike Britanije u kojoj se Rusija tretira kao velika pretnja i navodi: Rusija je najakutnija pretnja. Velika Britanija će se aktivno braniti od čitavog spektra pretnji koje dolaze iz Rusije. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov ocenio je početkom marta da su odnosi između Moskve i Londona na tački zamrzavanja.